U kakvom je stanju kultura u gradu? Ima li nade za nove naraštaje, a gde su ih odveli oni stariji? Da li politika kroji umove i ko je dužan da održi balans u svesti građana? O ovim, a ili i o drugim temama razgovaramo sa glumcem, slam pesnikom i bivšim reperom Marijanom Maksom Todorovićem. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Evo da krenemo ovaj razgovor od onog što je aktuelnije od kulture ovih dana, a to su predsjednički izbori. Kako vam se čini kampanja? Čini mi se da još uvijek nije toliko prljava koliko pretpostavljeno da će biti do kraja, ali jeste već užasna. A što se samih izbora tiče, uvijek postoji nada. Dobro, izašli su već spotovi Aleksandra Vučića. Kako vam se čine? Što se njegovog biračkog tela tiče, ti spotovi gađaju centar. Za ljude koji malo više koriste mozak i razmišljaju svojom glavom, to je jedna vrlo, ne znam, ne postoji reč koju vam bih opisao, ali to je dno. A ko su ti ljudi koji koriste svoju glavu? Ima li ih ovdje u Nišu, na jugu Srbije? Pa, naravno da ih ima. Postoje ti ljudi, samo što se bojim da smo mi već 27 godina konstantno u toj nekoj nadi koja nikako da dođe, koja nikako da se ostvari, koja nikako da se ljudima nešto krene da bolje dešava. I onda, kad recimo prođe taj 5. oktobar, a 6. ne svane nikada, to posle određenog vremena ljude počne da ubije u pojam i počnu da već razmišljaju da nema nikakve nade, onda počnu da se utapaju u svakodnevicu, da gledaju samo sebe, da gledaju kako da se najbolje snađu u ovom sistemu, ovakvom kakav jeste, ako se uopšte može nazvati sistemom. I tu već nije, mi imamo problem sa globalnim razmišljanjem, sa razmišljanjem na nivou čitave države, na nivou građanstva. Ljudi razmišljaju sami o sebi. A bojim se da tako nećemo daleko stići. Mislite li da zato opozicioni kandidati možda nemaju šanse u ovoj trci? Ja sam rekao da uvek postoji nada. To se kaže, ima nade, nema šanse. Ili da je nada umrla? Pa, nadam se da nije. Koga podržavaju ljudi iz vaše branše, eto, kulturni radnici, umetnici? Pa, znate kako, tu ne možemo da generalizujemo, jer vidite da se i u spotovima Aleksandra Vučića pojavljuju neki glumci. Kakvi su to glumci, to je već diskutabilno, ali oni jesu na neki način iz naše branše. Tako da, znate, u prethodnoj kampanji je bio Goncić, sad su Biću tata, panika me hvata i kako se zove, i ovaj drugi Lepavkić, nemam pojma. Oni, htjeli ne htjeli mi to da priznamo, jesu deo naše branše. Ali upravo zbog toga hoću da kažem da ne postoji generalizacija. Ja opet kažem, postoje ljudi koji razmišljaju i ljudi koji ne razmišljaju. Koji misle o sebi, koji misle i malo o svojoj okolini i ljudima oko sebe sa kojima žive. Sad, kome šta odgovara, on tako se ponaša i tako i glasa. A vi ste već dugo glumac u Narodnom pozorištu u Niškom, pa je to sa neke profesionalne strane. Kako vam se čini ta gluma političara u spotovima? Pa, što se mene lično tiče, ja ne znam šta da vam odgovorim na to pitanje, pošto je to, ja ne znam da li je to stvar njihovog ubeđenja ili je stvar neke političke trgovine ili je njima obećano nešto pa su zbog toga u tom spotu. Ne znam, ja lično... Ne, mislim generalno na same političare koji se kandiduju. Šta mislite o njihovoj glumi? O glumi političara? Da, u spotovima tim predizborima. Oni su savršeni. Oni su, mislim, svako od njih je Anthony Hopkins. Dobro, što se tiče, da pređemo sada na Niš i na stanje u kulturi, kao što smo rekli na početku emisije. Vi ste dugo već u nekom, da kažem, kulturnom miljeu, od skečeva preko stand-up nastupa do muzike i glume. Pa kako je biti umetnik ovde na jugu Srbije? Pa isto kao i u ostalim delovima Srbije, van Beograda. Šta to znači? Pa to znači da je
Nažalost, naša zemlja centralizovana i sve bitne stvari, sve što se i ne samo u kulturi, nego i u sportu i u ostalim granama negde i ole dešava se u Beogradu. Mi smo o toj decentralizaciji pevali još pre 10 godina. Od tada se nije mnogo toga promenilo, osim što su dolazili ovde, pa su spavali po kasarnama, pa su nešto kao vodili ovaj grad, kao to je nešto, kao radi se na boljitku, ali i dalje je sve skoncentrisano u tom jednom gradu i bojim se da mi kao država nećemo moći da prosperiramo generalno ako to se nastavi tako. A to nas dovodi do pitanja institucija i eto Narodnog pozorišta u kome vi radite. Već je postavljanje samog direktora te ustanove bilo nezakonito, pa zbog čega se recimo glumci nisu bunili protiv toga, ili su digli uopšte negde glas? Bar se taj glas nije čuo nigde. Ja ću da vam kažem jednu stvar, ja sam trenutno na radim po ugovoru u Narodnom pozorištu. Ugovor mi ističe jula ove godine. Bojim se da, ukoliko vam budem odgovorio na to pitanje, pošto je aktuelni direktor član stranke koja je trenutno na vlasti i politički je postavljen kao kadar u Niškom pozorištu, bojim se da bi moj odgovor na to pitanje meni lično doneo više zla nego dobra. Tako da bih to sad naveo kao svoj odgovor, a neka tumači ko kako hoće. Je li to znači da ima političkog zapošljavanja u kulturi? Oh, Bože. Dobro, shvatit ćemo to kako ko. Ali Skupština grada će uskoro odlučivati o postavljanju novog direktora s obzirom na to da je ovaj postavljen nezakonito, to o tome presudi apelacioni sud. Pa šta mislite, da li bi bilo dobro da na mestu rukovodioca Narodnog pozorišta bude neko, zapravo neko iz te ustanove, što se već dugo nije dogodilo? Pa to se nije dogodilo još od vremena direktorovanja Saše Lazarevića, da. On je poslednji, koliko ja znam, član pozorišta koji je pre toga bio član, da je bio direktor. Vidite, neminovno je da bilo ko iz kuće ko dođe na to mesto uđe u sukob sa nekim od svojih dojučerašnjih kolega. Jer kao direktor, on će donositi neke odluke koje će se nekima sviđati, nekima manje sviđati, a pošto ga već znaju iz kuće, onda tu postoji dosta stvari koje i o njemu znaju i koje mogu da iskoriste protiv njega i zato većina mojih kolega uopšte i ne želi da se kandiduje za to mesto i da i ne vidi sebe na tom mestu. Ja mislim da je potreban čovek koji će raditi za kuću, za svoje zaposlene, za prosperitet nas kao Narodnog pozorišta Niškog. A dobro je da je upoznat sa svojim poslom, a nažalost dešava se da se većina onih koji su bili na tom mestu nije mnogo mešala u svoj posao i mislim da je to glavni problem. A ima li u Nišu takvog kadra? Šta mislite, ili opet mora da ga šalje centrala ili neko drugi, kao što ste rekli? Pa znate kako, verovatno postoje ljudi koji jesu za to mesto, ali samo angažovanje na to mesto podrazumeva i upliv u politiku. Onaj ko neće da se prlja, onaj ko nešto zna, uglavnom neće da se prlja. I onda dolaze oni koji nemaju problem s tim, da uđu u to blato. Tako da, ne znam šta da vam kažem. Vidite li negde izlaz iz te situacije? Kako to može da se promeni? Ono što ja vidim kao izlaz je ono što ja mogu lično da radim po tom pitanju, a to je da na najbolji mogući način obavljam svoj posao koji radim u tom pozorištu. Ko je na kom mestu, kad bi radio najbolje što može svoj posao, to bi bilo sve idealno. I sad, da li takvih ima, ne znam, vidjet ćemo. Da li zabrinjava i situacija što u Nišu nema
pozorišnog reditelja. Eto, Kokan Mladenović jeste jedan od najznačajnijih reditelja današnjice, ali on ne radi u Nišu. Ne radi u Nišu još od vremena, poslednja predstava koju je on režirao je bila predstava Odabrani uništeni, to je izašlo 2007. To je 10 godina. Ali on još tada rekao da je to poslednji put da on uopšte radi u svom gradu. Nije se predomislio za ovih 10 godina, što znači da mi nismo mnogo ni mrdnuli za tih 10 godina, tako da postoje mladi reditelji, postoji recimo taj Stefan Krasić koji je Nišlija, koji je mlad, koji je darovit, koji ima perspektivu i želi da ostane ovde. Koliko će u tome uspeti, vidjet ćemo. Postoje ljudi, ali je pitanje ko je koliko spreman da ulaže sebe u ovaj grad. Eto, ono što ste malo pre rekli, baš ne ohrabruje te omladince da će uspeti u ovom gradu, pa da li im dajemo neku dobru osnovu, mislim, ovaj ovde društvo u Nišu? Pa znate šta, nemam ja šta da ohrabrujem omladince. Ti omladinci treba da ohrabruju sami sebe međusobno. Jer kad sam ja bio omladinac, mi smo u to vreme, dok je bio Milošević još na vlasti, mi smo tada pevali neće sve tek tako lako da se završi ovako, dobit ćete svoje, promenit će se boje. Samo su se boje promenile, a sve ostalo je ostalo isto. Ali smo se mi u to vreme bar nadali nečemu, bar smo se borili. Bojim se da je današnja omladina suviše apatična i suviše zainteresovana nekim drugim stvarima, a manje zainteresovana za sopstvenu budućnost u ovoj zemlji. Ja mogu da utičem na njih, da im kažem, deco, borite se jer život je pred vama i borite se za sebe. Ali ako to neko ne želi, ako ne želi da osvesti to u svojoj glavi, ja to mogu da mu mantram i ja i bilo ko drugi 24 časa dnevno. Prosto to je, ja se bojim da je naša nacionalna svest u velikoj atrofiji i kod starih ljudi i kod omladine. Dobro, pošto ste umetnik, evo jedno pitanje. Možete li da nam objasnite o čemu umetnost generalno treba da govori? O politici, o ljubavi, o nečemu trećem? Pa, postoje različite vrste umetnosti. Ja negde najviše preferiram tu angažovanu umetnost koja nosi neku poruku, koja ima šta da kaže. E sad, naravno, ljubav je osnova svega i pokretač svega, tako da je umetnosti najbolje, mislim najbolje, ali baviti se ljubavlju u kojim god sferama života jeste nešto čime svi treba da se bavimo. A politika koliko treba da ukazuje i koliko uopšte ukazuje na neke društvene probleme, evo sada, u savremenom svetu? Ili u Nišu? Zavisi. Evo, pogledajte predstave, recimo, koje se sad daju, igraju u Narodnom pozorištu, uporedite sa onim od pre 10-15 godina. Možete li da napravite neku paralelu? Ne znam što da vam kažem. Koliko se to sadržajno promenilo? Bojim se da moj odgovor ne bi bio dobar. A ne želim da ga takvog iznesem. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Vi ste gledali 15 minuta, ja sam Vesna Milić.